vama je još jedno putovanje bulevarom. Dobrodošli. Generalni sponsor bulevara Immune Assist 247. Ojačajte svoj imuni sistem jer vaš imunitet je vaš život. Njena deviza glasi na štitu ili sa njim. Umesto mača u ruci drži gitaru, umesto zastave promenu. Da je neko drugi u pitanju, ova rečenica bi sigurno zvučala prenaglašeno, ali kada se radi o Slađani Milošević, ona u potpunosti oslikava boje njenog karaktera i širok raspon njenog senzibiliteta, koji varira od najosjetljivijih i najnežnijih emocija do čvrstog, oštrog, impulsivnog i gotovo neprobojnog ideala. U takvim partiturama i oscilacijama, dubinama i reljefima sebe i svog života, uprkos mnogim opsenama sredine iz koje je potekla, stvorila je svoj izraz, svoju muziku i umetnost, svoju različitost i pre svega svoju istinu. A onda i želju, stavi i odluku da po cenu bilo čega bude svoja i ostane dosledna putu koji je odabrala. Za mnoge potpuno nedefinisana, mračna, zastrašujuća i šokantna. Za sebe i one koji je razumeju, vrlo jednostavna i obična, ali opet na svoj način. A to je verovatno jedna od njenih osnovnih vrlina. I baš tu delikatnu običnost njene neobičnosti smo uspeli da prepoznamo u priči koja je pred vama. Jer ona nije sanjar, ali nosi svoju iluziju. Neće se lako slomiti, ali priznaje kad plače. Sigurna je u svoju hrabrost, ali ne poriče svoje mane. Ona poznaje sebe i zna šta želi. Njene lične vrednosti su nepromenljive, bez obzira na to što je uvek prihvatala izazove. Njen trag nije nestao u vremenu, iako je uvek bila ispred vremena. Njen osmeh potvrđuje njenu sreću, iskustvo zrelost, a i istrajnost uspeh. Realnost je njen oslonac, razum stabilnost, a srce suština. Negde između tih vizija krije se njena tajna koju smo pokušali da otkrijemo u ovoj emisiji. Dobrodošli, predstavljamo vam Slađanu Milošević. Gledate Bulevar. Nemoguće je nečiju dugogodišnju karijeru, kreativnost i rad definisati jednom emisijom, jednom rečenicom ili jednim osvrtom, ali je možda moguće to uraditi osjećajem, što smo i pokušali na početku ove priče, oslanjajući se pre svega na beskompromisnu doslednost Slađane Milošević, koje se ona nikada nije odrekla i koja je vremenom poprimila nijansu jedinstvenosti, oslikavajući njeno nepokolebljivo trajanje, postajući na jedan način njen alter ego. Neke stvari godine iskristališu i daju im pravo ime, onda se o njima može govoriti. Zato Slađana zna prave reči kojima vrlo realno definiše suštinu i rezultat toga što nije izneverila sebe, svoj impuls, kreativnost i ime. Ostaje nešto što se zove ponos, ali ponos, sad je pitanje koliko je to uopšte osjećanje značajno i važno, jer možda pripada u grupu osjećanja koja nisu visoko duhovna, nego su kontra od duhovnog, znači spadaju u kategoriju strasti, osjećanja strasti. Tako da, po meni, sad neko ih možda svrstava u kategoriju moralnosti, etike i tako dalje, ali ja nekako mislim da je rezultat dosta, po meni, minoran u odnosu na uložen trud. Tako da, što se tiče osjećanja, znači ne govorim što se tiče samih dela i uticaja koje su ta dela i život imali. To je nešto što će morati drugi da procenjuju. Ne bih mogla da kažem da se sama ne iznenadim kada pogledam količinu svega što je urađeno, ali kažem opet procena vrednosti toga je nešto drugo. O tome ne mogu sama da odlučujem. Mogu samo da imam intimni osjećaj. Nekada je taj osjećaj dobar, nekada imam osjećanje da je to zaista veliko delo i veliki rad, a nekada se osjećam krajnje neostvareno i smatram da pogotovo posljednja decenija i po, u kojoj mi je uskraćena mogućnost za radom opet bila ovde, je praktično protekla tako što se nisam ostvarila kako sam ja želela. Tako da nisam preterano zadovoljna tim posljednjim delom i tužno je to što
su godine te koje odlučuju o mogućnosti ispoljavanja vašeg talenta, jer one fizički ograničavaju ono što je u vašem umu, ono što je vaša energija. Ona može da bude ta unutrašnja, umna energija, ali ona neki put je blokirana upravo time što vaše telo ne može. Znači, ostalo je još malo vremena kada moje telo može i trudit ću se da ga iskoristim, ali kažem, opet, sredina je ta koja je prema meni veoma represivna i ona onemogućava me da radim. Uprkos razlozima koje je navela, a koji su čuli ste doneli nezadovoljstvo u određenim periodima stvaranja i života, Slađana odbija ukus gorčine i neostvarenosti i ne dozvoljava da to utiče na njeno samopouzdanje, istrajnost i želju da ide napred. Postoji nešto što je mnogo bitnije od mišljenja samoproklamovanih kreatora kulturnog ili bilo kog miljeja jedne sredine, bez obzira na vremensko razdoblje. Nešto što je iznad sistema pomerenih vrednosti i što predstavlja dokaz uspeha, a samim tim i podstrek. Evo o čemu se radi. Hiljade i hiljade ljudi, sada imamo moderne komunikacije tipa Facebooka i nekih drugih MySpace-a i sličnih načina međusobne komunikacije. Ja vidim da su desetine hiljada ljudi podržali i podržavaju to što radim i desetine hiljada ljudi su podržavali to na mojim koncertima u prethodnim fazama i milioni su kupili moje albume, tako da to očigledno nije uzaludno i po onome što čujem i što koliko žara me ljudi podržavaju, vidim da je to njima važno i nekako me ta njihova energija i želja da promene svet nosi. Zato što, iako sam vrlo često bila potpuno usamljena u svojim pokušajima, u svojim stavovima, ja sam nastavljala svojim putem, ali nekako sada lakše kada imate tu mogućnost komunikacije, kada vidite da toliko ljudi želi da nešto bude ipak drugčije. U nastavku intervjua kroz vrlo zanimljive fragmente njenog života i razmišljanja još temeljnije upoznajemo Slađanu Milošević. Rekli smo na početku da ona dobro poznaje sebe i u skladu sa tim njena beskompromisnost nije bez razloga i smisla. Uspjela je da shvati zašto je ne razumeju. Tako je postigla unutrašnji balans i pronašla način da ljudi prihvate njenu poruku. Ona sluša druge i to je njena bitna osobina. Iz tog razloga je bez obzira na svu razornu energiju, oštrinu, odsečnost i impulsivnost koja je oslobođa na sceni, stekla harmoniju, mir i stabilnost, određenu vrstu blagosti kojom zrači. To joj je pomoglo da postane bolja u mnogim segmentima. Evo na koji način. Ako se ne pomirite i ako ne uspete da pomirite u sebi ono što je nagonsko i ono što je duhovno, ono što je proizvod emocija, strasti sa onim što je proizvod duha i uma, onda ste u disbalansu i jednostavno ne možete ni da opstanete sami sa sobom, niti možete da reflektujete tu harmoničnost o kojoj pričate. To je rezultat velikog rada i samoanalize, ali je jedna velika prednost. Znate, kad ste na taj način sukobljeni sa javnošću, kao što je to neka javna ličnost, kao što sam bila ja koja je izazivala, kako se to uvek govorilo, šok. Jer onda imate prilike da dobijete taj feedback od ljudi i da vidite šta je njihova prava priroda. I onda učite u stvari od drugih ljudi šta ne treba biti i kakav ne treba biti. I onda savladavate upravo te slabosti ljudskog bića u samom sebi i poboljšavate se i učite od tih drugih ljudi šta je to što je njih ugrozilo, šta je to što se njima nije dopadalo kod mene, šta je to izazvalo toliki otpor, toliku pretnju po njihovu egzistenciju i onda kada shvatite šta je to bilo, onda vam je mnogo lakše da se sa time nosite i da pronađete put da komunicirate s ljudima, da ih smirite, da učinite da se osjećaju bezbednije zbog toga što ste im poljuljali svakodnevnicu, ja kažem svakodnevnicu, što ste im poljuljali mir, što ste možda izvukli taj sigurnosni tepih, te kolotečine, te kliširane stvarnosti u kojoj se svi lako uljuljkaju i onda kada im donesete nešto novo, oni osjećaju da je pretnja njihove egzistencije veoma realna. U stvari ona nije.
ono je samo pokušaj da vi napravite jedan iskorak u budućnost, u nešto bolje, ali je uvijek potrebno malo rizikovati i imati malo hrabrosti, znači sa rizikom ide i hrabrost, i ući u nešto novo, u jednu novu sferu. Moj zadatak je da prvo da se sa sobom izborim, pa da onda predstavim nekom drugom ono što bih mu ponudila, a njegovo je da će odabrati ili ne. Sledi promjena kao razlog buntovnika s razlogom. Gledate Bulevar. Na prethodnu temu se odlično nadovezuje priča o tome koliko je promjena u bilo kom smislu važna u životu Slađane Milošević, koliko predstavlja nadahnuće, kriterijum ili možda životni stil. I tu otvaramo još jednu značajnu stranicu njene autobiografije, koju ćete, ukoliko površno gledate njen izraz i rad, preskočiti. Jasno je da su stereotipi i inertnost strane reči u njenom ličnom rečniku, ali to ne podrazumeva promjenu po bilo koju cenu, već onu koja je potrebna. Etiketa buntovnika bez razloga je u stvari bila pogrešan sinonim za nekoga ko je znao da ide ispred vremena i nije pristajao na pravila, na nešto što se mora, na stagniranje i letargiju. Ona je imala i uvek ima dobar razlog za promjenu koja i nju samu u potpunosti oslikava. Poslušajte. Ne sama po sebi kao motiv i kao neka konstanta koja je, kako bih rekla, koja je model ponašanja. Ona nije nužda sama po sebi. Ona se pojavljuje kao nužda u trenucima kada se iscrpu određene forme ponašanja, mišljenja, kao što to biva recimo u umetnosti avangarde, kada dođete do novih ideja. Avangardni umetnici, dok je avangarda postojala, ali dan danas postoji u nekoj drugoj formi, možda se tako ne zove, njihov zadatak je da donose nove sadržaje, da te nove sadržaje predstavljaju široj javnosti i da se ti sadržaje polako infiltriraju u stvarnost sve dok ne postanu mainstream. Onog trenutka kad postanu mainstream, vi više niste avangardni, vi morate da se menjate. I ako ste zaista pravi umetnik i pravi mislilac i pravi kreativac, onda morate da idete dalje u novu promjenu. Tada promjena postaje moranje. Kada neko pokušava da mi predloži da primirim svoj izraz umetnički i da se privolim nekom mainstream pravcu i da se bavim nekom profitabilnom kvazi umetnošću, koja kod nas ima jako dobar prijem kod javnosti, onda ja obično kažem, a zamislite šta bi to bilo. Mislim, ja sam jednostavno stvorila sebe kao nekoga koji je van kliše, nekoga koji je drugčiji i čiji sinonim je u stvari biti autentičan, drugčiji, ako smijem da kažem, i originalan. Znači, bez toga ja ne bih bila ja, znači ja gubim identitet, to jeste moj identitet. Znate, u svačijoj se karijeri i u svačijoj javnoj ličnosti može odabrati nešto što je sinonim za tu osobu. Znate, neko je pod sinonimom buntovnik. Onda imate ljude koji su dobar dečko, na primjer, uz njih se može pripisati takva neka osobina. Ili imate, recimo, troublemakera, nekoga ko stalno pravi nevolje. Mislim, ljudi jednostavno u javnosti, ja čak mislim da PR, ne mislim nego znam, da PR stručnjaci formiraju određeni tip i određenu etiketu koju će staviti uz određenu javnu ličnost. A u mom slučaju je to zaista spontano, niko to nije pripremao i stvarao, znači etiketa bi verovatno bila buntovnik. Znači ja sam od onih koji ruši da bi gradio novo. Kod umetnika mislim da to je jako važno, zato što umetnik i onako stvara i stanje deteta, a to dete, ako je to dete buntovno dete, onda je to dobro. I ja negujem u sebi to buntovno dete, nikad ne želim da se ono zadovolji i da se najede previše slatkiše i da bude onako puno stomačića i da ćuti samo. Kad se učuti, ja se brinem.
Bez obzira na to što sloboda njene kreativnosti ne poznaje granice, što je njena autentičnost odraz njenih ličnih izbora, mišljenja i odluka i pre svega njene iskrenosti, Slađana Milošević ne spada u kategoriju onih ljudi kod kojih se iza svega navedenog krije pretenciozna ekcentričnost, isključiva potreba da se bude u centru pažnje, neobuzdanost i bahatost. Naprotiv, realnost i odmerenost u velikoj meri određuju njen život. Kroz priču o tome saznajemo mnogo o njoj, o najbitnijim ljudskim vrednostima koje poštuje i pre svega o hrabrosti, bez koje njen životni i profesionalni roman verovatno ne bi bio toliko atipičan i neuporediv. Ja sam više altruista, hedonista, ne, ja nisam tip uživanja. Znači, ja sam naprotiv, ja sam stoik i pre bi se reklo da sam spartanska žena nego bilo što drugo, jer sa štitom ili bez njega, mislim, ako sam dobro citirala, na štitu ili sa njim. Znači, za mene ne postoji poraz, postoji samo pobeda i postoji samo borba do posljednjeg daha. Znači, uhvatiti se u koštac praktično sa celom sredinom, sa celokupnom javnošću, zaista treba da budete hrabri i možda onako na granici ludosti. Znači, to bi neko rekao, često čujem to, pa da li je moguće da kaže, to je ludo da ti recimo ne prihvatiš neki reality show koji je konkretno bio aktuelan, što su desetine i desetine hiljada eura, da bolje da ne govorim o kakvim ciframa se radi, o nečemu što može ceo život da vam obezbedi. I ne treba vam ni penzija, ne treba vam ništa koliki su to pare. I ja kažem ne. I onda se neko pita da li je to ludost, hrabrost, doslednost, integritet, šta je to? E vidite, ja na to imam vrlo jasan odgovor. To je zaista biti samo nešto što se zove čovek, po meni. Znači, imati karakteristike koje krase ljudsko biće. Znači, moralnost, pravičnost, čovekoljublje, ideale, jako važna stvar. Svi misle da imati ideale jako negativno. Bože, planeta ne bi postojala da nema ljudi koji su imali ideale. Od ideala je nastao svet. Ceo svet je nastao zahvaljujući ljudima sa idealima. Znači, mnogi postulati koje mi imamo u našem društvu kao uzori su pogrešni. Neko ruši ljude sa idealima, neko ruši ljude koji su pravdoljubivi, neko ruši ljude koji vole čast, koji poštuju čast. Znači, mi smo sve izokrenuli. Eto, sad smo došli do onog, u stvari, šta su kao pogrešne vrednosti. Gledate Bulevar. U nastavku, neobično obična žena. Gledate Bulevar. Javnost je, čini se, oduvek imala jednu vrstu neobjašnjive potrebe za demistifikacijom Slađane Milošević, ne bi li se nekako odgonetnula njena misterija, zatvorenost, nedefinisanost. Drugim rečima, tražilo se nešto čega nema. Tu dolazimo do one tajne koju smo pomenuli u uvodnom delu emisije. Dobijamo odgovor na pitanje u čemu je običnost njene neobičnosti. I tako u velikoj meri spoznajemo Slađaninu suštinu, njenu jednostavnost i prirodnost, zbog kojih, iako se možda činilo drugačije, nikada nije imala zamagljenu sliku svog identiteta, svoje ličnosti, iskustva i dela. Odlično pitanje, ponovo. Običnost je upravo u tome što sam malo pre rekla. Ja sam samo čovek koji se trudi da ispuni ono što su po meni glavne karakteristike i osobine čoveka. Ja sam potpuno jednostavna u tom smislu. Znači, mistifikacija postoji samo u tom delu gde ljudi ne mogu da prihvate da neko može da bude do te mere genuine, da bude običan, da bude jednostavan, da bude principijelan, i krajnje sveden na neke najobičnije, najnormalnije stvari. To deluje kao mistika. A mistika je potpuno suprotno toga, ali dobro. To je neka vrsta unutrašnje vodilje. Jer ja se preoblačim u umetničkom smislu onako kako moje unutrašnje biće to naređuje. Ja se tu ne pitam mnogo. Tako da nikada nije bilo, ja imam suprotan strah, ako dobro odgovaram na vaše pitanje, ja imam strah da neću uspeti da izvršim sve što sam naumila, to jest znam da neću uspeti da ispunim sve što sam naumila, jako mi je teško i žao zbog toga, jer toliko bih toga želela da uradim. Uvijek kažem, treba mi bar još 3 života
da bih u jednom životu bila običan čovek koji ispunjava sebi najlepše i najobičnije ljudske želje, da ode da se odmori, da ode da uživa u prirodi, da ima porodicu, decu, da se ostvari u tom smislu. Znači da ima jedan potpuno spontan život. Jedna ličnost mi nedostaje koja će biti književnik, jedna koja će biti muzičar, jedna koja će biti naučnik. Znači ja ne mogu nikako da završim sve to što sam naumila, znači to vrelo, taj vrtlog stvaralački koji se nalazi u meni, ne znam odakle je došao, šta me tera. Opet, ne govorim o tome da li to vredi. To ćemo videti da li vredi i videli smo koliko šta do sad vredi. Ali ćemo tek videti koliko to vredi. Ali je problem u tome što je taj motor, ja kažem da je jedini perpetuum mobile u stvari stvaralaštvo. To je perpetuum mobile. Čovjek je pogrešno tražio mašinu. Stvaralaštvo je perpetuum mobile, ono je večno, kao i život. Život je stvaralaštvo, stvaranje, kreacija, i tako da je to u stvari perpetuum mobile i ja ga u sebi imam. Htela, ne htela, stalno se rađam. Slede reklame. Ostanite uz Bulevar. Uzroci su uvek isti. Virusi, pušenje, stres, nepravilna ishrana. Shvatite to na vreme i ojačajte svoj imuni sistem, jer vaš imunitet je vaš život. Preporučujemo Immunassist 247, medicinski ispitan preparat. Immunassist 247, broj 1 u svetu. Infotelefon 011 24 22967. Krenite na nezaboravna jesenja putovanja sa turističkom agencijom Mondorama i upoznajte najlepše gradove Evrope. Prag od 3. novembra, Salzburg, Minhen, Pariz i Beč od 5. novembra. Turistička agencija Mondorama 011 303 5951 i 018 512 112. Neodoljiva promjena čeka na tebe. Change me. Change me. Promjena je moguća, dođi i uveri se. Change Me. Raznovrsni modeli za devojke sa stilom. Fenomenalno niske cene za neverovatne promjene. Change Me. Posjetite nas širom Srbije. Change Me. T-Express ili Daily Express, jedno ime za brzinu i kvalitet. Kurirska služba sa kojom vaše pošiljke brzo, tačno i pouzdano stižu do bilo kog odredišta u zemlji. Prepustite distribuciju nama uz siguran povrat kompletne dokumentacije u roku od 24 sata. Call Center 011 331 3333. Krenite na nezaboravna jesenja putovanja sa turističkom agencijom Mondorama i upoznajte najlepše gradove Evrope. Prag od 3. novembra, Salzburg, Minhen, Pariz i Beč od 5. novembra. Turistička agencija Mondorama 011 303 5951 i 018 512 112. Neodoljiva promjena čeka na tebe. Change me. Change me. Promjena je moguća, dođi i uveri se. Change Me. Raznovrsni modeli za devojke sa stilom. Fenomenalno niske cene za neverovatne promjene. Change Me. Posjetite nas širom Srbije. Change Me. Uzroci su uvek isti. Virusi, pušenje, stres, nepravilna ishrana. Shvatite to na vreme i ojačajte svoj imuni sistem, jer vaš imunitet je vaš život. Preporučujemo Immunassist 247, medicinski ispitan preparat. Immunassist 247, broj 1 u svetu. Infotelefon 011 24 22967. Gledate Bulevar. Yeah.
Njena originalnost koja, čuli ste, ne simbolizuje nikakvu neobjašnjivu i frapantnu pojavu, već samo put njenog talenta i dara, uslovljava da mnogi zaziru od Slađane Milošević, što je donekle u redu, jer uvek uključujemo odbrambeni mehanizam prema onome što nas na prvi pogled iznenadi. Loše je samo to što se često ne trudimo da vidimo šta je iza tog prvog utiska, iza predrasuda i tog šoka o kome je govorila. Kratkim odgovorom na pitanje da li od nje više zaziru oni koji je ne razumeju ili oni koje ona ne može da shvati, saznajemo koju ljudsku osobinu najviše prezire, a šta s druge strane smatra neprocenjivim vrednostima. Ko zazire? Ni jedna ni drugi. Zaziru oni kojima sam pretnja. Znači, oni čiju istinu znam. A to su upravo oni koji drže konce u rukama, koji su veliki srebroljupci, egomanijaci, samoljupci, znači. Sad ima gomila sinonima, narcisi, egocentrici i tako dalje, ljudi koji su umislili sopstvenu vrednost, ljudi koji su nelegalnim i grešnim putem došli do svoje moći, ljudi koji su svojim netalentom došli do neke slave. Znači, mnogo ljudi koji su laž. Lažni ljudi zaziru od mene, eto, skraćeno. Lažni ljudi. U narednim minutima, srce koje sluša razum. Gledate Bulevar. Stalna borba između srca i razuma je naša sledeća tema koja se nekako sama nameće, jer iako će možda zvučati paradoksalno, pre svega iz razloga što njena muzika nosi strast, jaku energiju, čak i određenu dozu progresivnosti, Slađana nije od onih ljudi koji nekontrolisano oslobađaju emocije, bez razloga i smisla, i koji svoje osjećanja koriste ne bili u javnosti kreirali određenu sliku o sebi. Njoj je bitno da razume svoje emocije, zato ne poriče svoju ranjivost, svoju setu i u nekim trenucima preveliku osjetljivost. Bez njih, kao i bez mnogih osobina koje smo već pomenuli, ne bi bila takva kakva jeste. Morate uvijek da imate balans. Ne možete ići samo osjećanjem ili samo razumom, jer onda zapadate u suvoparnost, u tu presušenost izraza, što životnog, što umetničkog. Tako da je jako teško napraviti taj balans, jer ja sam uverena da su svi umetnici, od kako postoji svet, bili preterano emotivni i preterano senzibilni. Jer nemoguće je stvarati ako nemaš savršenu i jako intenzivnu percepciju. Znači, umetnik mora da vidi sve u svakom sekundu i da oseti sve, jer on tako stvara u stvari. Ako nije perceptivan, ako nije do te mere osetljiv, on onda ne može da ima tu tananost koju umetnost zahteva. Ovde govorimo o jednom neverovatno širokom dijapazonu, jednoj rastegljivosti koja može da pukne. Znači, ima jednu vrhunsku energičnost, hrabrost u kojoj se nalazi onako sve što je potrebno za prodornost. Ima jednu vrhunsku osetljivost, jednu preteranu osetljivost, tu ranjivost o kojoj pričate, koja je jednostavno u takvom jednom rasponu, u jednom takvom dijapazonu dovodi čoveka u veliku opasnost. Zato treba biti jako čvrst i jako solidan, zato je taj balans o kojem smo pričali između uma i osjećanja izuzetno važan i zato je važno na njemu raditi stalno u slučaju ljudi kako sam ja. Da li ću ja ispoljiti tu ranjivost ili ovu vrhunsku energičnost, nije ni toliko značajno. Da li ću je kriti od javnosti, to jeste tema i to je zaista stvar odluke. Znate, ja nisam čovjek koji manipuliše javnošću zarad sopstvenog uspeha. Ja mislim da sam to pokazala, ja sam se odrekla recimo imidža seksi simbola i seksi dame u trenutku kada je to dovelo do neverovatnog uspeha, neverovatne profitabilnosti tako nekog imidža. Prepustila sam ga namerno nekom drugom, čak i bukvalno svoje pesme sam davala nekom drugom koji je od njih napravio ovaj uspeh sopstveni. Neću pominjati imena, ali ja sam prepustila tu poziciju nekom drugom kome je to bilo važno. Znači, više puta sam se odricala nekih lovorovih venaca, neke slave, nekih nekog novca zarad ovih drugih vrednosti. Znači, ja ne manipulišem javnošću na taj način i ako bih pokazala ranjivost, ona bi bila iskrena. I ta ranjivost se možda pokazala u onom jednom albumu Balada sa Darkom Kraljićem, koju ja nisam volila baš zbog toga, zato što sam u svom glasu čula
tu najtananiju prirodu svoju, to osjećanje duboke sete, emotivnosti. Ne mogu ni da je opišem koliko je ona bila snažna. Jer ti si princeza, nekom drugom sveta tvoja je stara čuda, budi iskrena u puti mi. Još nek te da znam, postojiš nisam sam, negde iznad planeta. Bez obzira na senzibilnost o kojoj smo pričali, unutrašnja ravnoteža jeste osnov Slađaninog samopouzdanja, zrelosti i ozbiljnosti. Trudi se da ne dozvoli trivijalnim stvarima da je pomere i utiču na njenu vedrinu, duhovitost, rad ili život. Ona razume da uspeh podrazumeva uspone i padove i nema problem sa tim. Tako je izbegla prevelike lomove i stramputice, ali ne ostaje imuna na neke teške životne preokrete sa kojima se svi suočavamo i u kojima smo svi potpuno jednaki. Intimni, privatni gubici. U profesiji to ne može da bude, da se dogodi, zato što u poslu, javnom poslu je sve jako promenljivo i ciklično. Znači, ako ste jednog dana dole, sutra ćete biti gore i obrnuto. Znači, nikada ne treba to shvatati drastično. Čak i neki dugi period može da bude loš, ali će se on promeniti. Ali ono što su intimni gubici, oni su permanentni, oni su duboki i to je ono što jedino može da mene izbaci iz ravnoteže. Greške, porazi i neuspesi su sastavni deo života i tu temu nismo hteli da zaobiđemo, želeći da čujemo šta iz svog velikog iskustva Slađana Milošević izdvaja kao pogrešne korake koji danas uslovljavaju neku vrstu kajanja. Kada je karijera u pitanju, ona snosi odgovornost i ne krivi nikoga za svoje loše odluke, ali je mnogo više opterećuju neke druge, mnogo ozbiljnije stvari na koje ne može da utiče, a koje nažalost potvrđuju da je borba sa vetrenjačama čest primjer u ovoj zemlji. O licemerju da ne govorimo. Poslušajte. Ja imam svojih trenutaka u kojima osjećam da sam pogrešila i da je možda trebalo nešto drugo uraditi, to jest imam kajanja, ali ne znam, to kajanje se nekako možda upotpunjuje nekim malim unutrašnjim zadovoljstvom. Je recimo, uzet ću konkretan primjer zašto ovako ništa nije jasno. Recimo, kada smo 2000. godine promenili vlast, ja sam ušla u nešto što bi se nazvalo možda politika u kulturi. Čak sam bila na jednoj poziciji u Ministarstvu kulture kao koordinator reforme muzičke industrije i donela sam čitav niz inicijativa i predloga kako neke stvari možemo da rešimo i da završimo i da promenimo ono što ne valja u našoj kulturi, u strukturi samo. Znači, govorimo o zakonima koje sam predlagala prvi put u našoj istoriji, kao što je zakon o konfliktu interesa koji je posle ušao u Ustav, zakoni o oglašavanju. Prva sam povela borbu protiv piraterije, to svi znaju, jel? Možda su zaboravili, ali to je velika žrtva moja. I veliki teret koji sam podnela sama, jer je trebalo pokrenuti čitavu sredinu. Gde je došlo kajanje? Sukob je bio toliko intenzivan. Jednim delom, jedan aspekt sukoba je bio nepoznavanje upravo tog novog društva u kojem mi treba da se pretvorimo, a drugi aspekt je bio ugrožavanje nečije pozicije. Znači, taj neko bi uvođenjem novih pravila izgubio svoju poziciju i on se izuzetno snažno borio protiv mene i protiv tih novih stvari. I dan danas je to opstalo. Ti isti neprijatelji postoje, jednostavno ne daju svoje pozicije, ne daju svoje mesta. Svih ovih 10 godina ja bijem jednu istu bitku sa žestokim neprijateljima i sa mnogo malo podržavaoca. To je sve nevidljivo, javnosti je nevidljivo i vrlo često se događa da ljudi koji sam postakla ili ih osvestila ili im donela koncept promene, kada dođe do toga da to zaista i urade, jednostavno preskoče mene i pravi se kao da ja nisam ni postojala. E, to je nešto što izaziva neku vrstu kajanja, zato što se ja pitam onda zašto to. Ja se zaista previše bavim drugima, previše se bavim sredinom, previše se bavim rešavanjem problema koji nisu direktno moji i
zato se jako vređam, evo pričali smo već o tome, vređam se zbog toga što sredina ne poštuje tu žrtvu, koja je zaista ogromna, ogromna žrtva. Od toga da, moram da uzmem ovaj primer, mislim, jednostavno moramo primerima da se služimo da bi bilo jasnije. U periodu kada sam se borila protiv piraterije, kada sam započela tu bitku, ja sam bila pod stalnom pretnjom. Moj balkon je bio ispisan ogromnim slovima gde je pisala poruka da živi piraterija. Moj automobil je bio razlupan svakodnevno. Šteta na mom automobilu je bila više hiljada eura. Slomljene su šofer šajbne, sečene su gume više puta. Ja sam svakakve stvari doživljavala zbog toga što sam htela da ovo društvo ide napred. E, to je to zbog čega ja smatram da, gde ja smatram da grešim. I gde nisam dobra za sebe, zato što vrlo često to radim. Sledi praktična magija jedinstvene bajke. Gledate Bulevar. U nastavku priče Slađana Milošević nam otkriva još neke mnogo skrivenije nijanse svoje ličnosti, nadovezujući na onu priču o srcu i razumu svoju, slobodno možemo reći, neobičnu bajku, koja ne podrazumeva apsurdne i velike snove, vile i prinčeve, ali podrazumeva ljubav u njenom najlepšem obliku. Kod nje nije sve crno i belo, ali je objektivnost vrlo važan deo njenog života. Ona akcenat baca na praktično i inventivno, ne na iluzorno i prozaično. Odabrala je način da oplemeni sebe u svakom smislu. Možda ne onakav kakav su drugi očekivali, ali njen. I uspela je da svoje izbore pretvori u stvaran svet koji joj prija. Evo na koji način. Ja nisam taj tip maštara. Ne. Ja ne maštam takve snove. Nekako bih rekla da je tu racionalnost jača. U mom sistemu. Jer ja uglavnom procenjujem šta je značajno i šta je važno za celokupnu ljudsku zajednicu i mene kao integralnog dela te zajednice. I onda su moji ciljevi vezani za te procene. Znači, dosta sam realna, vrlo sam pragmatična osoba. Ne živim ni u kakvom zamišljenom svetu. Čak ni kad sam bila devojčica, ja nisam živjela u zamišljenom svetu, ja sam imala taj naučnički um. Ja sam od detinjstva smišljala kako ovaj svet može da bude funkcionalniji i bolji. A da li sam imala taj maštalački detinji ili ženski, devojački svet, to je druga tema. Da li sam ga imala? Možda, ali ni to nije bilo toliko snažno, jer kao što vidite, ja nisam osoba koja želela da ima takvu vrstu života, brak, decu i tako dalje. Za mene je mnogo bilo važnije ovo drugo. I to ljudima jako teško da shvate, jednostavno smatraju da ste vi izrod. Eto, i to je jedna od stvari zbog kojih ne možete da se uklopite u sredinu, zato što ljudi ne razumeju da postoje neki koji stvaraju biološki i neki koji stvaraju intelektualno. Ja sam se stavila u tu drugu stranu stvaranja. Ja ne smatram da je to stvaranje bilo kako inferiorno odnosno na ovo stvaranje, čak naprotiv. Ali dobro, recimo da su oni u jednakoj ravni. Kome bih ja stvarala ako nema dece? Šta bi deca čitala ako nema stvaraoca? Tako da li je postala ta neka intimna bajka, ipak da odgovorim. Mislim da je važno da te intimne bajke opstanu i da ta romantika ipak opstane negde. Jer jako se sad moderni psiholozi trude da ponište koncept zaljubljenosti, koncept ljubavi generalno. Mislim da je on možda pogrešan takav kakav je sada, ali da on mora da ide kao onome što se zove božanska ljubav, a to je znači nešto što mora da prožme ovaj svet, jer iz ljubavi nastaje sve stvaranje. Znači, možda je paradoksalno, pričamo o umu i razumu i o potrebi da takvo stvaranje postoji, a onda iznad toga postoji ljubav. Zaista postoji ljubav koja je neko vezivno tkivo univerzuma i koja jednostavno iz nje se sve stvara.
Pri kraju razgovora u svojoj velikoj, kako kaže, sport bili torbi, što ipak potvrđuje da se ne treba potpuno odreći čarolije, pronašla je neke lepe misli, neobične stihove, snažne reči i važne emocije. Književnost je njena ogromna ljubav koja, pored muzike, istraživanja i nadograđivanja lepim nadahnućima, čini njenu stvarnost bogatijom i vrednijom. Adame ne ljuti se, knjiga koja je izašla, ja nikada ne znam kad je izašla, 2001. piše godine, pisali smo je Jasmina Malešević i ja. To je jedan postmodernistički prozno-poetski tekst koji, mislim da smo ga dosta promovisali, ali nikada nije dovoljno promovisanja knjiga. Ovdje ima čak jedan lep komentar Paola Coelha o meni. Jako bih voljela da ljudi, kad budu imali strpljenje i vremena, pročitaju, zato što se bavi različitim viđanjima i tumačenjima nekih poznatih tekstova. Znači, što u nauci ili čak nekih biblijskih teza. Zatim, iz Sport bili torbe ćemo izvaditi nešto najnovije što je asocijacija Arsat Norma izdala, asocijacija koju predvodim, a to je nedavno, pred desetak dana, izdata knjiga Jadi mladog anđela Jasmine Malešević, koja je bila koautor one prethodne knjige. Ovo je naše izdanje, znači zajedničko, i ovo je Jasminina četvrta knjiga. S tim što je Jasmina i nagrađeni pesnik i ona nije dovoljno ambiciozna da prikaže svoju poeziju, iako je smatraju jednom od najvećih lirskih pesnika u našoj zemlji, mislim da će njene vreme što se tiče priznanja doći, i to vrlo brzo, jer se ne može ignorisati. Zaista značajni ljudi podržavaju ovog divnog pesnika Jasminu Malešević. Ja se nadam da ćete čitati ova knjiga. E sad, nešto što još nije izašlo, a što je moje, ja to kažem, životno delo i čekam da ono izađe, to je ova debela, debela knjiga koju sam ja pisala 10 godina. Ovo je samo probni primjerak, znači ova knjiga još nije izdata, još prolazi stručne recenzije, zove se Muška žena. I to je otprilike, nema veze ni sa autobiografijom, neki misle da je to autobiografija, međutim, ona jeste u nekoliko autobiografska, iako je to u stvari jedna psihološko, istorijsko, filozofska studija o ženi. Ova knjiga sabira ženu i njenu ulogu u mitologiji, u stvaranju sveta, u stvaranju svesti čovekove, u mitologiji, zatim u religiji, nauci, istoriji, prepuna istorijskih podataka i baš činjenica koje su upravo sada na proveri, jer ja ne želim da bilo koga na bilo koji način na drugi put zavedem. Jednostavno ću se truditi da svaka činjenica koja je proverljiva bude dobro proverena. Znači, ona pokriva sve istorijske periode, znači ovo je jedan oblik revidiranja istorije. Tako da, knjiga je puna podataka o svetiteljkama, o ženama, filozofima koje su negde zabeležene. Ja sam se trudila da pronađem, 10 godina sam istraživala, o ženama, umetnicama, stvoriteljkama, bilo čega, naučnicama. Slede reklame. Ostanite uz Bulevar. Uzroci su uvek isti. Virusi, pušenje, stres, nepravilna ishrana. Shvatite to na vreme i ojačajte svoj imuni sistem, jer vaš imunitet je vaš život. Preporučujemo Immunassist 247, medicinski ispitan preparat. Immunassist 247, broj 1 u svetu. Infotelefon 011 24 22 967. Neodoljiva promjena čeka na tebe. Change me. Change me. Promjena je moguća. Dođi i uveri se. Change me. Raznovrsni modeli za devojke sa stilom. Fenomenalno niske cene za neverovatne promjene. Change me. Posetite nas širom Srbije. Change me. T-Express ili Daily Express. Jedno ime za brzinu i kvalitet. Kurirska služba sa kojom vaše pošiljke brzo, tačno i pouzdano stižu do bilo kog odredišta u zemlji. Prepustite distribuciju nama uz siguran povrat kompletne dokumentacije u roku od 24 sata. Call center 011 331 3333.
Krenite na nezaboravna jesenja putovanja sa turističkom agencijom Mondorama i upoznajte najlepše gradove Evrope. Prag od 3. novembra, Salzburg, Minhen, Pariz i Beč od 5. novembra. Turistička agencija Mondorama 011 303 5951 i 018 512 112. Neodoljiva promjena čeka na tebe. Change me. Change me. Promjena je moguća. Dođi i uveri se. Change me. Raznovrsni modeli za devojke sa stilom. Fenomenalno niske cene za neverovatne promjene. Change me. Posjetite nas širom Srbije. Change me. Uzroci su uvek isti. Virusi. Pušenje. Stres. Nepravilna ishrana. Shvatite to na vreme i ojačajte svoj imuni sistem, jer vaš imunitet je vaš život. Preporučujemo Immunassist 247, medicinski ispitan preparat. Immunassist 247, broj 1 u svetu. Infotelefon 011 24 22 967. Gledate Bulevar. Primetan sjaj u očima dok je govorila o knjigama, o radu, o sebi i svojoj muzici, svojoj posvećenosti onome što voli, svojim ciljevima i konstantnoj želji da ide napred, o delikatnosti svega čemu je posvetila život, bio je na kraju ove priče dobra uvertira za pitanje da li je uspela da pronađe sreću. Sve što ste čuli, bez obzira na teške periode i neka kajanja, dokazuje da se sreća suptilno, ali dovoljno prožima kroz život i rad Slađane Milošević. Uspela je da prepozna šta je za nju potrebno, posebno kada u rukama ima gitaru, od koje možda na neki način, bar kada je ona u pitanju, sve počinje. Apsolutno, to ste savršeno u pravu. Znači, najveća sreća je ipak sviranje gitare. To mnogi ne razumiju, ali to je zaista neverovatno zadovoljstvo, zato što činjenica je da kada svirate instrument da vi bežite iz neke odvratne stvarnosti i da ulazite u jednu sferu predivnu gde su čista osjećanja, čista razmišljanja, ste vi čisti vi. Ali to je nevjerojatno zadovoljstvo kad svirate u bendu, kada se stvara kohezija tog zvuka, kada se ta energija stapa. To se ne može opisati jednostavno, to je toliko uzbuđenje, to je toliko prijatno uzbuđenje, to je tako jedna egzaltacija. Neverovatna. Tako da je sviranje ubedljivo po meni i muzika, uopšte stvaranje muzike, je najviše umetnost. Gledali ste Bulevar i Slađanu Milošević. Vredi reći da iz ovog intervjua može mnogo da se nauči. Vredi znati da borbe sa vetrenjačama ipak nisu uzaludne i da promena jeste važna, da ideal pokreće svet, da biti svoj znači biti srećan. I da treba imati svoju sport bili torbu, jer se možda baš u njoj kriju neke stvari zbog kojih postajemo bolji i zbog kojih je dobro biti obično neobičan buntovnik s razlogom. Pozdrav do narednog susreta. I moje zadovoljstvo je veliko, hvala vam na tako inteligentnim pitanjima koje su imala tako dubok uvid u ljudsko stvaranje, u ljudsko znanje, saznanje, zaista... Mislim da bi ovaj razgovor bio jednako interesantan da sam ja intervjuisala vas.